Kim Lamarin Lux. A to čekaj, još nije izašlo. Jaoj. Jaoj. Jaoj, jaoj, jaoj. I jaoj, šta je ovo, Lux izbacio nova folija za BMW X5. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Crnu Goru. Čekaj, halo, halo. Nešto puca. Mam kućina moja. Video, ne mogu da vjerujem da konačno izgovaram. Koja majica te, bra, ona najciganskija majica na svetu. Ali veliki pozdrav za svoju braću cigane. Došli u video, zato što sam ponovo bio uzeo malu pauzu, dok sam malo sredio ishrano i psihičko stanje i svašta nešto, imao sam nekih... Dok sam sredio ishrano. Ljudi, sljedeći put kad odem na pauzu, kad ne budem mogu da snimam, znajte, to je zašto jedem čokoladne bananice i ne mogu da snimam, jebi ga. Moram da sredim ishrano, jebi ga. Situacijica koje sam morao privatno da riješim, pozor, pritisni subscribe i pritisni like. Samo ovo, te bro, lik dobio rog. I onda kažu jer norazi ne postoje. Laži, važi, tevra. Gasi reklame, bravo jebote. Ne mogu, cenzurišu me, brate, zbog ovih reklama mrtvih. Dobro, još nisu lupili cenzuru. Bam, isključili smo reklamu. I pritisni like. Ko ne zna, kupio sam X5-icu, ja mislim, za Božić. A lepa X5-ica, a? Ovo je treći auto na kom je radi. Šta kažete za foliju, ljudi? Jel vam se sviđa folija? Ubio je, dovezao mi auto jutro s zgrade. Ja sam došao s aerodroma, bio sam u Crnu Goru. I kad sam vidio, iskreno nisam mogao da vjerujem. Mnogo, ne mnogo, nego 50 puta je ljepši nego u biloj boji. Jedina manica mala je... Interesantno, interesantno folija. Znaš što se jako brzo prlja. Evo, bukvalno par sati je ono na polju i možete da vidite već isprljo. Te koje su felne zapravo na ljetnim gumama. Pred njegove, kad parkiram moju dok je bila bijela, nije... I realno aktivan sam na Instagramu, ali nije to to. Koliki rog mu izašao na glavi, šta je ovo, alo? Nisi čuo, a? Buras, treća noga mu izašao na glavi. YouTuber i sve ovo danas što imam, imam zbog YouTube-a, tako da greote mi je da ne snimam klipove za YouTube. I jedna jako bitna stvar, društvo moje jako je raspoloženo u posljednje vrijeme da snimamo klipove zajedno, a generalno nikad do sad nisam snimao nešto svoje drugove u klipovima, tako da mislim imam dobro kontenta da vam pružim. Samo mi treba naravno vaša podrška, neću umrijati bez nje, ali bi bilo mnogo draže i čak sam razmišljao da ponovo napravimo neki naziv za vas koji me patite. Tako da, ajmo ovako. Da, brate, ali Burazeru, Lux, brate, kako se zove, dobri smo, ali kako je to kao, kao, snimat ću kontent, ali mi treba vaša podrška. To je kao, hoću da me poštujete. Ne, Burazeru, to se zaslužuje. Izbacuj ti kontent, izbaci 30 klipova i onda će ljudi krenuti te gledaju, tebra. Dobit ćeš podršku, Buraz. I kao naziv, tebra. Pa vrate, nema to, Buraz. To se vraćaš 5 godina unazad. Ako nisi nazvao svoje fanove, nema šta da ih nazivaš sada. Kako se zove? Ali svako se čuju, lep auto, lep auto, respekt. A mnogo razvojiš priča, brate, mnogo pričaš, brate, mnogo zujiš, malo meda daješ, znaš kako kažu, brate. Znači, mora da snimaš klipove i dobit ćeš podršku, a ne da tražiš podršku prema što si što uradio. To je glupost, razumiješ, to je onako ponižavajuće malo. Kontaš?